još dobar dio posta bude se malo prije Italija. Već ne znam ja točno. Ha, dobro, kaj. Dobro je. Dobro je. Da, da. Sve u redu. Može? Ne, ne, dobro, ne. Ono je malo čudno, ali se zavljao ne korenje. Kako se to kaže, kontrolirani pad je bio, da. Ja ono sa običnim biciklom, ono još prije nisam nikad prošao.